prvo, odredili smo da proces rada traje duže nego što smo inače bili naviknuti. Naime, ova grupa nije postojala pre ovog projekta, znači prvi put smo surađivali i tome se trebalo posvetiti na nivou rada, na nivou grupne dinamike itd. Znači, počeli smo sa preispitivanjem kazališta, pozorišta, kako god, gledališća. Šta nas interesuje, stvari, i šta nas, kako bih rekla, frustrira. Znači, čega se plašimo, ka čemu žudimo, šta želimo, kako želimo stvarati pozorište. To je, u stvari, time smo se bavili najviše vremena. I onda, tokom otkrivanja teksta, šta tekst govori i tako dalje, našli smo paralele, koje su se, u stvari, uklapale sa nekim našim kontekstom i sa Atarom, koji je autor, mislim, veliki autor, da kažem. I na kraju, mislim, združilo nas je baš to, traganje za nekom, pa da rečem, možda pretenciozno bi to zvučalo, ali stvarno mislim da neko traganje istine možda, ili šta nas interesuje i šta u stvari, šta od života mislim očekivati na kraju kraja. I mislim da sam Atar kaže sve već u tom zadnjem delu, tako da mislim da taj put ka sebi treba da se regenerira na novo i na novo i na novo, tako nekako.